Znači mi danas igramo parkour, sam je tu moj brat Igor. Krenemo, idemo plav protiv crveni. Izgubio sam. Jebi ga. I opet sam što. Ja opet spadam. Nemoguće je ovo razmak 2. Moguće. Jedan troško, ne mogu Ha, ja ne mogu ni drugi. Ne mogu, ja sam i prvi. Kako? Lijepo ti kažem. Da. Preskočili smo na 2. Bravo. Evo ga, sada 3. Dok sam ja stigla. Dokle? Neki merdevina. Što je ovo? Na svaki stvar. Pa bila vas. Što skupili? Evo još, zajedno. Pa njega dokle on stigo. Ne, padao. Točke nam zemlju. Ne znam. Ja ne mogu. Vidiš kakav je došao. Pao sam, moram se vratiti na početak. Stvarno. Moraš na početak se Ja vratiti. sad vidim da li mogu preskočiti. A dok ovo traje? Pa pogledaj. Da, ja opet padam. Pa žati neke stvari. Ne, Šta? šta će? Ja nisam nikakav u parku. Nisam ni ja. Ja sam ja neki nisam. Ruke. Što ja sam sada postavio blok. Ne. A ti se jedno. Pa nisam. Jes? Ja idem po što. Jes, evo na mene. Kako sad tamo da skočim? Za malo, sve se moram vratiti na početak. Ja sam se već uradio. Znaš ovo je merdevina na prvom spuštam. Ne znaš što mislim. Znam. Jaj bre, šta da nisam preskočio na prve? Ja ne mogu preskočiti na prvom. Joj, Kako teško. Kako je naviku? neću ovaj snimama. Vidi pao. Idemo. Idemo. Što ti, što stenješ? Ne... Što mi je znaga? Kako sam skočila da mi do onda? Ne, pojma. Kako je stigao? A vidi ga opet. Nema uzem. Okej. Onda ćeš sada se vratiti na početak. Teško. Kako je težak parkour, brate? Ja mogu sve tamo dati, ne smijem. Eto. Ja ću ovdje da sam stao da ne idem. Baš dobro. A vrati tamo da stoji. Alo, ne mogu nikako, ja se vraćam tamo da sam bio. Kako će ti biti ovako? Ne. Ja, kad padeš, Sad ću jednom početi zvanje. daj, teško. Pošto ljudi izvijem se, ako me smeta što moramo da radimo, ali preteško. Preteško što si Jogi skinao ovu mapu. Možda brate što si ovu skinao. Ha, Ova ti se svidjela ili... da. Meni uopće. I snimaš još 5 minuta, ajde ako ne uspijem. Da sam ti više prešao. A što ti ne snimaš? Čekaj, pročitam ovo answer.
ništa ne znam, ni kako, ne znam. Welcome to the Raspberry Parkour. This is a map, not for bot, multi and single player, but you are as in the days. Ne mogu se čitati. Šta ima neka zelena vuna gore? Ne što gore. Pa pazi dok ne mora se ide gore. Znači niko ovo ne može preći. Oh fuck. Aha. Jo, teško je malo, a? Ovo je nova verzija Minecrafta Pigno 12.1. Unutar nema ona slava gore više. To mi se sviđa jer sad mogu koliko butkica ima. Nema ti nešto čitaš kad ne znaš ni srpski ne znaš hoćeš ono glasati. Gledam. Pa kad kao si penio se gore. Vidiš ima neka zelena vuna. Penio se zemljom i tako. Šta ima gore na onoj grupi? Ima neka zelena boja. Plaža i crvena. Pa da. Prošao sam bio na zid. Ja sad treba se vraći dole, ne? Gdje sam pao? Upio sam se. Još 3 minuta snimamo. I onda dolazi. Ovaj klip je potpuno neuspješan. Joj. Ajde. To, nema nikako se zakači. Ne smiješ kod me. A znam, nego digni da mogu kod tebi. Ako ne mogu kod tebi, onda mogu kod mene. Yes! Oh my god. Hvazi će biti teško. Samo. Ne mogu. Ajde, još 2 pokušamo i prekinuti. Još jedan put. Ajde još 2. Jedan put. Zabavno. A meni nije. Normalno kad sam. Pogledaj mene. Ajde ti to završi. Hop. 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 I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se u sljedećem i do tada... Čekaj se ovo. Nemoj. I do tada, pod... Neka.